Požuri, opet ćemo da zakasnimo u školu. Čekajte, neću samo ja da kasnim. Kako nam se ovo stalno događa? Jer spavaš više od moje mačke, Zoji. Više te ne čekamo. Ma daj, mani me se, molim te. Sklani se, Zoji! To je bilo blizu. Rekla sam ti da si kao mačka. Ovo si sjajno izvela. Da, dočekali si se na noge. Da, izgleda da jesam, a? Kad smo već kod nogu, bolje bi bilo da požurimo. Dok mi časkamo, zatvaraju se vrata. Izgleda gusto, Merilu. Šta ti misliš? Hoće li stići? Hoće, a zbog ovih lepih pokreta nogu koje je Zoji upravo pokazala, vidim da će stići još negde. U naš gimnastičarski tim. Isn't the path we choose, but there's so much we could lose. So team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up. We could save the day if we collaborate. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Družina, mjau, mjau! Zdravo, devojke. Jel vi znate ko sam ja? Devojka koja je zaboravila da se obuče? Ja sam Mary Lou Smith, kapiten gimnastičarskog tima. Wow, gimnastika! Šta ti je s opremom? Ovo je naša oprema, devojke. Zove se triko, a za tebe, Zoji, imamo rezervni. Šta kažeš, hoćeš li se pridružiti školskom timu? Kao potrčko, maskota, navijačica, šta? Kao gimnastičarka. Šta? Biće super! Želimo da budeš deo našeg tima, Zoji. Vrlo je bitno. Ove godine moramo da se plasiramo i mislimo da ti možeš da nam pomogne. Molim te, ako ne uđemo prve 3 mesta, onda će da nas raspuste. Ali zašto mislite da bi meni dobro išla gimnastika? Ja izgubim ravnotežu kad neki slatkiš prođe pored... Zato... Jutro smo na ulici videle tvoj trostruki okret unazad. To je bila... Čekaj malo. To je bila moja tajna moć. Hej, jer znaš ko je često boravi u sali? Mark, tamo vežba kendo. Da, mogli bi da ga oduševiš pridružujući se gimnastičarkama. Sigurno će opasno da se zaljubi u tebe. Pa da me vidi u tom majušnom trikovu, nema šanse. Hvala vam na ponudi, ali stvarno mislim da to nije za mene. To je prava šteta. Nadala sam se da neće doći do ovoga. Tačno! Pusti! Ej, to je moja... Prestanite! Eto, nije tako strašno, zar ne? Hajde, sama se uveri. Ej, ovo uopšte nije ni blizu lošeg izgleda. Wow! U stvari, rekla bi te baš slatko izgledam u ovome. I šta kažeš, hoćeš li da pokušaš? Ma naravno, zašto da ne, Merilu? Koliko ta gimnastika uopšte može da bude teška? Brže, dame, idemo bez truda, nema rezultata. Treniramo da bismo pobedile. Napunite te mišiće energijom. Ej, šta misliš o onome? Lopta? O ne, mislim da upravo postajem mjau mačkica. Mjau, mjau. Ne mogu da se kontrolišem. Moram da skočim na loptu. Va, stvarno je dobra. Šta to radim?
Gde sam? To je bilo izvanredno. Mogla bi da poradiš na finišu, ali moram da ti kažem da je to bilo izvođenje sa loptom kakvo još nisam videla, a videla sam ih dosta, juhu! Dobro, još malo vežbanja i bit ćemo spremne za finale. Da, gospođice! Stavi se, dohvati i prelomi. Stavi se, dohvati i prelomi. Kakav prelom? Tako je, Zoe, kako misliš da gimnastičarki drugačije postižu zavitljivost? Idemo, dame, trčite kao gomila navijačica. Idemo, ne terajte me da dolazim tamo. Pokušaj da ubrzaš. Kako da ne? Ubrzaj. Dobro, sad malo više podiži kolena. Tako je, podiži kolena. Možda bi ipak trebalo da napraviš bicikl. Nemojte sada da posustanete, prave stvari tek dolaze. Znači, gimnastičarke su videle tvoje tajne moći i odlučili su da te uzmu u tim, ha, Zoe? Mislim da je to odlično. Dodatne aktivnosti mogu da poboljšaju samopouzdanje, društveni život, zdravlje, pa čak i da naprave od tebe svestranu osobu. Naravno, kao što vidite iz Zoinog primjera, to se ne dešava preko noći. Zar ne, Zoe? Gimnastika ujeda, neću uspeti ako sve vreme ne budem koristila tajne moći. Pa zašto onda ne uradiš, Zoe, to? Zasigurno bi bila zvezda gimnastike. Da, upravo si, Bridget, trebalo bi. To bi mi znatno olakšalo nesumanute treninge. Da, ali draž tajnih moći u tomu što bi trebalo da ostanu tajne. Ko kaže da sve vreme moraju da budu tajne? Moj život ima previše tajni. Tajna zaljubljivanja, tajni dnevnici. Wow, tajni dnevnici. Jesam li to rekla naglas? Nisam na to mislila. Pitaj Eliota šta on misli. Možda on može dobro da te posavetuje. Da, odlična ideja, Wesley. Ali mislim da je sada zauzet. Eliote! Ej, jesi li tu? Zoe je. Znam da je kod kuće. Šta on to? Kakav glupak. On sam sebi pozira. Znači ovako izgleda njegova soba. Prilično je prazna. Mora da ima mesta za svoj ego. Zašto li je takav? Zanima me šta li bi ljudi mislili kad bi videli moju sobu. Zanima me... Zašto me špioniraš? Ti si kao mlađa sestra. Briši dosado. Nisam te špionirala i nisam poseda. Htela sam da kažem dosada. Jesi li nešto htela? Kako da ne? Taj Eliot. Zašto li mi uopšte palo na pamet da tražim savjet od njega? Ali nema veze, Korina je u pravu. Ne mogu da iskorišćavam svoje tajne moći u sali. Sutra ću da odem tamo i da im kažem da odustajem. Morat ću to da uradim. Zaj, ljubavna uzbuna! Zdravo, Zoe. Rekla sam ti. Uzbuna, smrskavaš mene! Hej, zdravo, Mark. Večernji trening, a? Da. Bez truda nema rezultata, zar ne? Reci mi, je li tačno da si se priključila gimnastičarkama? Da. Glupo, zar ne? Nije. Mislim da je odlično što si u timu. Jedva čekam da navijem za tebe. Stvarno? Da, vidimo se, Zoe. Zdravo. Možda mi neće trebati tajne moći ako Mark bude navijao za mene. Gimnastika je fantastična. Jedan, dva. Pa ti si poranila. Bez truda nema rezultata. Sigurna sam da vi to dobro znate. Da, drago mi je što vidim da si ti tako ozbiljna. Hvala, Merilu. A sada na trčanje. Imamo mnogo posla. Vežbajte, devojke. Vežbamo. Podižite kolena da vidim to ubrzanje. Čule ste, dame. Bez truda nema rezultata, a ovo je tek početak.
Pogledajte, Zoe je tako fokusirana. Da, mora da je nešto nevjerovatno daje snagu. Moram da zadivim Marka. Moram da zadivim Marka. Moram da zadivim Marka. Da, nije da se hvalim, ali mislim da sam joj konačno dala motivaciju. Mark će da navije za mene. Mark će da navije za mene. A? Zoe, da li si dobro? Jesam, valjda. Samo sam se malo previše zanela. U izvođenju. To je razumljivo, znam koliko ti je stalo da me zadiviš. Ali i onako bi trebalo da završimo ipak. Ipak je sutra ujutru važno takmičenje i moramo da budemo u top formi. Wow, koliko ljudi ima. Barem niko kog ja znam nije tu. To bi bilo tako neprijatno. Zdravo, Zoe. Veliki dan za tebe, a? Da, baš mi je drago što ste uspeli da dođete. Mene su naterali da dođem. Bićemo u prvom redu, nemoj da uprskaš. Neću. Fantastično, jedva čekam. A sada predstavnica srednje škole Mountain Valley, Zoe Hanson. Samo napred, Zoe! To, Zoe, to, danas postajemo prvaci. Samo napred, Zoe! Samo napred, Zoe! Možeš Ti to možeš! Svi su tu osim jedine osobe koja mi je potrebna. Mark, gde li bi on mogao da bude? Jedva čekam da navijem za tebe, Zoe. Započnite izvođenje! Ne znam da li ću ovo uspeti da izvedem bez mojih moći ili Marka. Zoe, hajde! Ajde, Zoe, računamo na tebe. Budućnost tima zavisi od tebe. Ne brini, Zoe, ja sam ovde, samo misli na mene i sve će da bude u redu. Ne znam ni jednu pesmu protiv straha od terena. Ni ja. Ajde, samo radi kao na treningu. Da, samo ovog puta nemoj da uprskaš bez pritiska. Nema svrhe. Ja ovo ne mogu da uradim, svi bulje u mene. U što sam se ja uvalila. Zoe, izvini, zakasnio sam. Setio se? Ti to možeš, Zoe. Znam da možeš. Divno! Šta to imamo ovde? Moja čula osjećaju mjao mačkicu. Mjao mačkicu koja će ostati bez kandži. Ha, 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 ha. Šta? Opasnost od čudestvara! Opasnost od čudestvara! Moram da isteram ove ljude odavde. Požar! Bežite! Moramo da bežimo! Zoe! Šta se dešava? Den! Moramo da ga zaustavimo! Požuri, Zoe, moramo da se sklonimo odavde! Zoe! Ti si baš uporan, a? Šta
Šta ću kad sam obožavalac? Moglo bi se reći da me tvoje izvođenje zaista inspirisalo. Šta je ovo? Divota, još jedan čudostvor. I to poveći. Smanjit ćemo ga na odgovarajuću veličinu. Medaljon u mači! Metamorfoza! What we possess from the very start, it was there in our heart. When we get together, we know what to do, 'cause me plus you equals mu. We got the animal instinct, nothing can stand in our way. We got the animal instinct, change the world if we start today. We can change the world if we start today. We got the animal instinct. Mjau, mjau, stil, mjau, mjau, čar, mjau, mjau, mace, pravi darmar. Ne brini, Zoe, imam ga. Sad si gotov. Jesi li dobro? U redu, sada je red na tebe. Ne brinite, mjau mačkice, za ovo sam vežbala. Idemo. U redu, mjau mačkice, ajde da uradimo ovo. Srcolika strela. Borbene kastanjete! Talasi dubokog mora u napad! Aha! I za kraj... Jagoda Zvončić, pokaži svoju moć! Sreća, haha. I pobednik današnjeg takmičenja je srednja škola Carmel Hill. A drugo mesto pripalo je devojkama koje čeka divna budućnost srednjoj školi Mountain Valley. Wow, drugo mesto je malo preslabo s obzirom na to da ih je Zoe sve spasla. Nemoj da zaboraviš, ovde niko ništa ne zna o tome. Hvala ti na svemu, Merilu. Volela bih da ostanem sa vama, ali imam previše obaveza. Drago nam je što si makar i ovoliko bila deo našeg tima. Veoma si talentovana. Da, bila si fantastična. Dođi kad god poželiš, Zoe. O, Bože, drugari, to mi stvarno mnogo znači. Baš ti hvala što si danas došao, Mark. To je sve promenilo. Meni je samo drago što su nakon onog prošlog puta uspele da se popnu na tabeli. Kakva katastrofa. Da, čudno, zar ne? On još uvek ne zna. Nadam se da će tako i ostati. Lepo je znati da me voli zbog mene same. Ljubav je zaista u vazduhu. Ljubav je miris ribe. Hej, odakle si ti stigao, mališa? Dobar dečko. Ne, nadam se da me neće odati. Ej, prestani! Odvratno i vlažno. Bljak, tvoj zadah.
Skoro da izgledate kao stari drugari. Neko bi pomislio da si mu spasla život. Da, pa ja i... Verovatno bi.